pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. Bravo, o problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bum Bum radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, narode moj, srdačan pozdrav svima vama koji ste ovog trenutka uz Bum Bum radio, a meni je velika čast da predstavim našeg današnjeg gosta, u pitanju otac Serafim, protosinđel Serafim Petković, nastrojitelj manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Pomaže Bog, dobro nam došli. Bog pomogao, Hristos vaskrse, bolje vas našli. Vajstino vaskrse. Da kažemo da niste baš skoro bili, 6 mjeseci za nas je dug period, tako da podsjetimo samo naše slušaoce, na čelu ste grupe Srpče, imate nekoliko albuma sa duhovnim pesmama, stojite također ispred udruženja Flavijan, tačnije svojevremeno ste želeli da studirate muzičku akademiju, čak ste i svirali u rock grupama, ali u ranoj mladosti. Dugo ste bili van tog sveta, onda ste se ponovo vratili tom, da kažemo, svetu, uzeli gitaru u svoje ruke i ponovo krenuli sa muzikom na nešto sasvim drugačiji način, ali eto, proizvod svega toga jeste upravo grupa Srpče. Recite nam na samom početku nešto više o samoj toj muzičkoj grupi, odnosno sastavu. Oca Simona sam upoznao na putu za starca Tadeja još 92. godine. I videli smo se još nekoliko puta, ja sam posle toga otišao u Kanadu i onda se nismo dugo videli. Kad sam se vratio i postao nastojatelj manastira Svete Trojice, onda smo se ponovo sreli posle 22 godine i on je onda pokazao mi svoje pesme koje je dugo godina napisao i onda smo došli na ideju da objavimo prvu knjigu koja se zove Monaška brojanica. Kad smo objavili knjigu, onda je otac počeo da traži mlade ljude koji sviraju i pevaju i da ih pokušavaju, da ih zainteresuje da te pesme onda komponuju, da se one sviraju s gitaru i da to bude mladima blisko, ali da to budu duhovne pesme o našim starcima, svetiteljima, o Gospodu, o Prestobogorodici, o praznicima, o deci, koje pesme koje bude u nama duhovnost ili da se držimo puta spasenja. Međutim, nije dugo vremena mogu nikoga da nađe, pa sam ja jednom rekao da sam ranije svirao, a ja stvarno dugo nisam svirao, preko 20 godina kako sam počeo da pevam u crkvi, više sam bio tako tom duhovnom muzikom. Kako sam počeo da pevam, recimo, Vizantiju, više posle nisam ni svirao. I onda sam mi rekao da sam ranije svirao, on me blagoslovio i rekao, ti ćeš sad to da radiš. I tako to počelo po blagoslovu njegovom. Naravno, uzeli smo i blagoslov od našeg zajedničkog duhovnika, oca Danila u Dubravi. I onda su nastale tako prve tri pesme, spontano. Kad je bilo venčanje moje ćerke, mi smo onda to otpevali, narod je to toplo primio i videli smo da to da je to dobro, što onda smo nastavili dalje i tako nastao prvi CD koji se po jednoj pesmi Bog je prava hrana, koja počinje rečima Srpče peva Bogu, tako smo nazvali i album, znači taj CD Srpče peva Bogu, a grupu smo nazvali Srpče. I takva je bila ideja da Srpče svuda ima po neko Srpče, svakom gradu, svakom mestu. I tako i jeste, obično kad negde odemo, onda se priključe deca iz tog mesta i pevaju sa nama. Tako nastao prvi, sad ima 7 CD-ova, do sada smo snimili preko 80 pesama. I radi se sad na novom,
od koga će sutra na slušajućem koncertu u Vaznesenskoj crkvi, koji će početi u 19 časova, biti nekoliko novih pesama koje ćemo otpevati. U 19 časova, gde tačno, s obzirom da najavljamo koncert? Vaznesenska crkva koja slavi praznik Svetog Vaznesenja Gospodnjeg, znači u Admirala Geprata ulici, za početkom u 19 časova, posle bdenija bit će ovaj koncert. Naš, zajedno s nama na učestvojci i Nebojša Manastirović i brat Vlada sa nekoliko njihovih novih pesama. Tako da će biti, eto, zanimljiv program. Eto, objasnili ste baš ono što sam htjela, otkud naziv Srpča, da pitam, originalan naziv zaista, ali eto, objasnili ste mi iz kog razloga baš Srpča. Ono što jeste da ste također na čelu udruženja Flavijan, recite nam nešto više o samom udruženju. Pa, udruženje je nastalo tako što je moje duhovno čelo koji je štampa, ima štampariju, jednog dana me zvao i kaže, došli neki Rusi, pitaju da doštampam knjigu za dva dana. I šta da radim? Ja pitam, jesi malo pročito? Kaže, jesam. Je li dobro? Kaže, dobro. Rekao, pa štampaj, šta ćeš? I onda, a to je stvarno trebalo da dođe pisac Flavijana, protojerej Aleksandar Torik, treba da dođe za dva dana, a knjiga nije bila gotova. I da bude prezentacija knjige u Ruskom domu. I onda je Vlada je oštampao. Mi smo se onda upoznali, otac je blagoslovio onda da manastir bude nosilac autorskih prava i da mi taj posao radimo, da prevodimo sve njegove knjige i da deo prihoda od svega toga ide deci na Kosovu. I tako je i osnovano udruženje Flavijan, preko koga sve to radimo, i tako da smo sad izrasli u jednu, da kažemo, i izdavačku kuću, tako da smo prisutni na sajmovima knjige i o čemu smo mi da. I ovdje izveštavali. Oče, vi ste živi dokaz da dobri duhovnici danas i tekako postoje. Nalazite se, odnosno nastrojitelj ste manastira Svete Trojice u Bijelim Vodama kod Ljubovije. Tamo se gradi hram, trebalo bi, odnosno, da, hram se gradi. Recite nam nešto više o tome, oni koji bi htjeli da učestvuju u svemu tome, odnosno da daju dobrotvorne priloge. Hram je odavno napravljen, hram je napravio naš ktitor Đorđe Ristanović, ali mi smo sad bili gradili jedan veliki konak. Na početku je bio to zamišljen kao manastir gdje bi se malo odmorio naš preosvećeni vladika Lavrentije kad se umori od svakog grada, od gužve, da ima negdje da se malo osami, jer on voli da piše, i onda tako je to bilo zamišljeno. Međutim, kasnije kad on je to, što kažu, pokazao meni, i meni se dopalo, i onda sam ja tako postao prvi nastojatelj, i kad je trebalo da se proširi bratstvo, da primamo nove monahe, morali smo da sagradimo novi konak. E, to je to što smo mi sad pravili zadnjih 5 godina. Novi konak u teška vremena, od preko 600 kvadrata, a koji sad treba još da se uradi izolacija i još, inače 90% u upotrebi, i tu sad ima još puno drugih stvari, treba bi da malo otkupimo zemlje oko, da napravimo drugi konak za goste, da napravimo krstionicu i drugu kapelu, i tako, to su naši planovi, ali nije tako lako ovo vreme. Znači, ko hoće da pomogne i kupovinu knjiga i naši CD-ova i dolaskom u manastir, ili znači može i da se uplati prilog na naš žiroračun manastira, znači sve to nam pomaže. Imamo i grupu EFES, znači nazvali smo EFES kao fond za sirotinju, iz koga pomažemo preko 30 porodica koje su sad u teškim situacijama. Mnogi ljudi ne mogu ni struju da plate, ni te troškove kad ostanu bez posla i tako.
Pa tako, eto, sve to zajedno mi to nekako guramo, radimo i za sada sve ide. Slava Bogu i slava Bogu. Slava Bogu. Znači sve što je dobro od Gospoda, ja sam rekao, nisam nikakav duhovnik, ni D od duhovnika, nego što kažem, malo sam pokazao više strpljenja za ljude, pa onda oni onda vole da dođu da ih neko sasluša, danas niko nema vremena i to je to sve. I tekako je velika sreća i dar od Boga kada neko od nas pronađe duhovnika, posebno u mestu gde živi, odnosno u samom tom delu grada ili u gradu. Međutim, nisu svi takve sreće, nekom odgovara jedan duhovnik, nekom ne, ali najbolje je to kad se prepoznaju, je li tako, i duhovnik i sam Mirjanina, ali ono što nas interesuje jeste da nam kažete kako vi gledate na to. Zbog vas mnogi ljudi upravo dolaze u manastir Svete Trojice u Bijelim Vodama kod Ljubovije. Jedan savjet za sve slušaoce, ne možemo baš svi doći u Ljuboviju kod vas, ili kako prepoznati svog duhovnika? Pa ja kažem, svaki rukopoložen sveštenik je, da kažem, osposobljen za duhovni rad i ima jako dobrih sveštenika svuda, imaju u Beogradu, malo treba, što kaže, potražiti, tako malo se. Nego smo mi, obično se stid, ne možemo lako da se otvorimo i tako dalje. Pa nađemo na nekoga ko je malo, ko ume da nas malo otvori, onda se lakše, tako što čovjek ispovedi i tako dalje. Znači, u principu mi bi mogli uvek da se ispovedamo tamo gde idemo u crkvu i to bi bilo najpoželjnije. Ako ima neki veći problem, tako je, onda i sami sveštenici neka nam upute ljude za koje je teško, teško pomoći i tako dalje, pa onda da nađemo zajedno neko rešenje kroz ispovest, kroz jela svećenje, kroz svete tajne. Znači, uz Božju pomoć. I onda obično to tako i bude. Znači, kako kažu, nećemo da učimo vožnju kod Schumachera ili kod nekog, ili odmah da učimo od Novaka Đokovića da igramo tenis. Učit ćemo od trenera nekog normalno, a posle kad naučimo, onda ćemo ići na usavršavanje. Tako da, mislim, ali opet kažem, ima puno jako dobrih sveštenika i to stalno predlažem, da sveštenici imaju radno vreme za ispovest svuda po gradovima, onda bi bilo daleko lakše, jer kako je naš narod navikao da dođe u crkvu samo kraj praznika i sad hoće da se ispovedi 2000 ljudi, pa to je nemoguće za jedan dan. Koliko treba tu onda sveštenika da bude da bi ispovedili, i onda to ide tako kako ide. A kad bi bilo, znači od ponedjeljka do petka, da bude ispovest od 3 do 5, pa posle večernja ili posle večernja ili kako ko, svako da ima svoju kancelariju i svoj i da prima narod, onda bi se rasteretila i crkva i ovi nekolicina što kaže, koji imaju od jutra do sutra stalno smo zauzeti nekad ispovešću. Poslije godine nisam mogu ni u šetnju da odem, što kažu, zato sam i dobio ovu kilažu i razbolao se u nogama, što ne mogu da nađem slobodno vreme za sebe. Koliko to naroda ide, a naravno kad neko dođe iz Banja Luke ili iz Pirota, ja ne mogu kažem, sad ti izvini, ja sad moram da šetam ili što kaže, trudimo se da sve primimo i da svakom pomognu. Recite nam nešto više o samom odnosu prema Bogu. Kako stvoriti što savršeniji odnos i šta se zapravo pod tim podrazumeva? Pa naša vera nije fanatizam. Znači, Gospod u Svetom Evanđelju uvek kaže, ako hoćeš savršen da budeš, kaže, onda prodaj sve pa hajde za mnom. Znači, nikad nije naredba davan, nego je uvek nam daje slobodu izbora. Tako, naše je samo da se uhvatimo za Gospoda kao za dobru majku. Zna Gospod koliko smo mi slabi i u kakvom teškom vremenu živimo i neće da gleda to. Znači, oprostit će nam, kaže, nema tog greha koji Gospod neće oprostiti, osim greha za koji se nekajemo.
E sad, mi se obično ne stidimo se da upadnemo u greh, a stidimo se kad se ho ispovedimo, a taj stid je lažni stid, to je stid od satane. Znači, i nije pokajanje samo da nam ispričamo svoje grehove i da odemo da se pričestimo pa ponovo sve iz početka, nego je pokajanje da ustanemo protiv greha i protiv đavola. Ne treba da osuđujemo čoveka, svaki čovjek je slab i mi smo slabi i obično kad osudimo nekoga, ako se ne pokajemo, i mi ćemo u taj greh da upadnemo. Vrlo lako će đavo da nas prevari. On ne spava, ne jede, stari je mnogo od nas i samo smišlja prevar. Znači nismo mi dorasli da se izborimo svojom pameću, ali kad se uhvatimo za Gospoda, znači kad se mi pričestimo, onda oni što kaže vide Hristovu svetlost u nama i ne smiju da priđu, znači i beže od nas glavom bez obzira. Znači, cela je stvar da se mi opredelimo za Gospoda i onda da poštujemo te zapovesti. Prva zapovest kaže da ga ljubimo svim srcem svojim, svom snagom, svim umom, svom dušom svojom. Znači, a kad pogledamo kako mi to radimo, mi sve drugo uradimo, pa ako ostane snage i vremena za Boga, onda se pomolimo ako ne vikno da je izbini Gospod, ja sam sad umoran, moram da spavam i tako dalje. Znači, ne ispunjavamo tu prvu zapovest. Nije sad vreme za neke dugačke molitve, pogotovo ko živi u ovakvom svetu i kako smo mi rasejani, ali možemo svaki dan neke kraće molitve, ali da tako počnemo dan, da ga tako završimo, da se setimo Gospoda tokom celog dana, da se setimo kad imamo neke loše misli. Čim pomenemo ime Gospodnje ili preste Bogorodice, odmah se situacija menja. Stvar je to što se mi ne setimo. Često smo kao hipnotisani kad upademo u gnev ili u ljutnju ili u tako neke stvari i onda, i onda nas, što kaže, ulovi naš neprijatelj u zamke i tako se onda pada u te grehe. Znači, ne gleda Gospod na sve to, gleda našu tendenciju, da mi njega stvarno volimo i hoćemo da budemo sa njim. I stvar je isto tako da upoznamo suštinu naše vere, a ne da tu praktikujemo neke formalnosti. Gospod uopšte nije formalista i on gleda naše srce. I što kažu u posljednje vremena, su rekli sveti oci još u prvim vekovima, da će se ljudi spašavati samo trpljenjem. Znači, trpljenjem muka i bolesti i stradanja i čestim pričešćem. Pravimo kratku pauzu i svakako nastavljamo sa razgovorom. Pišimo ćirilicom, tako ćemo je najbolje zaštititi i sačuvati. Ne prekidajmo desetovekovnu tradiciju. Pišimo ćirilicom. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, narode moje, emisija na talasima Bum Bum Radija, a sa nama u studiju je otac Serafim, protosinđel Serafim Petković, nastrojitelj manastira Svete Trojice u Bijelim Vodama kod Ljubovije. Oče, upravo ste rekli da treba da trpimo, da budemo strpljivi i da će svakako nagrada od Boga doći, jer nas Gospod uvek posmatra i uvek gleda da nam pomogne u svim mogućim situacijama. Kad upadnemo u najveći greh, uvek postoji nada i onaj tračak svetlosti, odnosno Božja ruka, da možemo da izađemo iz svega na pravi put. Kad ste već pomenuli tu temu, koji su to načini da budemo strpljivi, odnosno da budemo smireni, što je zapravo najveća ljudska vrlina? A vrlo teško u današnjem svetu. Pa to je to, vrlo teško što je ovaj svet sad napravljen na lažnim vrednostima. Svi smo mi nekako puni hollywoodskih filmova i nekih takvih priča, gde se samo potencira da je čovjek uspešan, da je uvek pobeđuje, da i tako dalje. Onda isto formiranje porodice sa malo dece, sa jednim detetom ili dva deteta, deca su previše obasuta pažnjom, tako da su
da postanu razmažena, odnosno ljudi koji očekuju kasnije isto tako da im se ispunjavaju želje u životu. E onda kad dođe u realni život takav čovjek, onda mu sve izgleda totalno neprihvatljivo. Mnogi onda nekako, onaj ko se nije, što kaže, od malena naučio da se uhvati za Gospoda i da, ovaj, i da kroz sve te tajne rešava svoje probleme, ovaj, onda će upadati u teške situacije kao što su depresije, očajanja i tako dalje, i tako dalje. Znači, a Gospod u stvari uvek ima jedan dobar plan. Znači, čak i kad nam se da, kad nam da neke teškoće, ovaj, on nam daje te teškoće da bi mi nešto to naučili. Znači, kako kaže ovaj starac Pajsi Hilandarac, kaže, ovaj, naveo neki svetoci koji su govorili, kaže, Gospode, tuci, bi, seci, samo da bude tvoja volja. Jer tako se mi molimo u molitvi Oče naš. Ali čim izađemo iz crkve, mi kažemo, ma da bude moja volja, Gospode, ako nije moja. I tu se mi spotičemo stvarno. Zato što mi hoćemo svoju volju koja nije spasavajuća. Mi ne znamo u suštini tačno šta je za nas dobro. Treba čovjek da bude ovaj, zaista svet i da bude, da ima totalno osuđivanje, da bi se približio tome. Ali Gospod zna bolje od nas, zato i popušta na nas određene stvari. I sa druge strane, nijedan svetitelj nije imao nekakvu uzlaznu liniju kao raketa, pa da išlo, što kaže, pravolinijski na gore, nego je to sve uvijek bilo cik-cak, usponi padovi. Zašto? Pa zato što se mi gordimo. Ako je sve uspešno, čovjek se gordi, onda postaje sličan satani. I onda nema spasenja. Znači, prosto, znači, kroz takve stvari, onda Gospod nas smiruje, uči nas smirenju i uči nas tom strpljenju i trpljenju. A u ljudskoj prirodi izgleda lakše biti gord. Kako se izboriti zapravo sa tim? Molitvom, postom? Pa vidite, ovaj, u tome jeste stvar. Dečica koja krenu kao male bebe u crkvu, oni zaista primaju Gospoda u svoje srce i od malena, i kasnije oni imaju dosta dobro rasuđivanje. Znači, to nas sve uči. Kad smo bili kod Ave Kalista, pitamo kako da se molimo. On je rekao, samo se vi deca molite, a molitva će vas naučiti. Znači, ako prihvatimo taj put duhovni, onda Gospod nas vodi duhom svetim kroz sve to i pokazuje nam. I onda nas nauči da uvek prvo moramo da gledamo u sebe. I u sebi da tražimo svaki problem, a ne preko puta. Svako od nas ima svog mrtvaca, ima svoje grehe koje nosimo. Znači, treba taj naš mrtvac da vaskrsne. Ako mi gledamo preko puta i kod komšije, mi nećemo stići uopšte da uradimo za našeg mrtvaca da vaskrsne. Znači, Gospod je odmerio, dao nam dovoljno vremena za sve i za pokajanje i tako dalje, i mi ne treba da se bavimo tuđim stvarima. Znači, zato je rekao, ne sudi da ti se ne sudi. Znači, a mi smo stalno, najveći, čim počnemo rasuđujemo, mi upadamo polako u osuđivanje i tako dalje. Pa vrlo često volimo da morališemo, neki manje, neki više, ali definitivno svi to radi i negde uvek sebe stavljamo na prvo mesto, kao što kažete, zaista treba da prepoznamo te svoje grehe, valjda je to prvi osnovni korak, a tek onda krenuti u borbu protiv svega toga. Da, činjenica da od više hiljada, desetine hiljada ljudi, kad dođu da se ispovede, obično neke marginalne grehe i tako dalje, i obično pitaju za savjete za svetske stvari. Retko ko uopšte pita za spasenje. A kad se čita knjiga o bogotražitelju, on kad se ispovedao, on prvo što ispovedao da ne veruje u Boga. Znači, jer da veruje u Boga, ne bi bio u takvim strahovima, ne bi bio u takvim dilemama, ne bi bio u depresijama, ne bi, molio bi se usrednije, tako da mi to uopšte u sebi ne prepoznamo. Znači, čim nas obuzmu u strahu, dakle potiče strah od greha. Kad je Adam sagrešio prvi put, onda se pojavio strah, sakrio se, jer je saznao da je goj i on je, pa su sakrili od Gospoda, dotle su ga sa radošću čekali svaki dan. Znači, kako se punimo grehom, tako i u nama rastu strahovi. Ako se punimo Gospodom, znači, ako se, onda se punimo radošću. Blagodat Božja, to je ljubav Božja.
Sveti oci su rekli, velika je snaga u onog čovjeka koji prećuti onda kada ima pravo. Tako je. To je sastavni deo tog strpljenja i smirenja. Ili da je veće, znači, pretrpeti uvredu na pravdi Boga nego vaskrsnuti čovjeka iz mrtvih. Kako se boriti protiv poruka s obzirom da sve više uzimaju maha u današnje vreme također? Pa eto, to je recept, je uvijek taj isti, znači da učimo dete od malena da bude sa Gospodom, da bude u crkvi, da se nauči molitvi, onda će on i da čita Sveto Evanđelje i psaltir, jer jedina prava nauka je Sveto Evanđelje, znači Sveto Pismo. Tu nam je izložena tačno sva istina i tu nam je, kako je rekao Ave Justin, dat odgovor na svako pitanje. Ako ne možemo naći odgovor na neko pitanje, onda znači to pitanje ni nema odgovora. Onda je to glupo pitanje. Dobro oče, ali kažete, najlakše je nekako male ljude usmeravati. Kad smo roditelji, ako smo u veri, lako nam je da ih usmerimo tako male. Međutim, šta se dešava kada u našem okruženju postoje ljudi koji su već u nekim zrelim godinama i kada ne možemo baš mnogo mi da uradimo po tom pitanju? Šta u tim situacijama raditi? Ili mi sami, ne da. Drugi? Ako smo propustili to vreme kad je bilo najpogodnije, onda kasnije, što kaže, mi treba da pokušamo, međutim gledamo kako se prime. Znači, ako se prime sa radošću, onda ćemo, kaže, da damo na kašičicu malo duhovnosti i duhovnog znanja. Ako se prime s radošću, damo još jednu kašnicu, pa ako prime i to, onda ih uputimo gde treba da idu i šta dalje da rade i tako dalje. Ako ne primaju, onda moramo da se okrenemo molitvi. Ne možemo sad pritiskom, mnogi roditelji padaju u tu prelest, jer i sami nisu bili, što kaže, u crkvi kad su rani, kad su bili mlađi, i onda kad se malo okrenu Bogu i zavole to. E sad bi oni htjeli da njihova deca odmah postanu svetitelji, da idu isto kao i oni, tako da. E tu se onda napravi pritisak i deca dobiju jednu averziju i prema crkvi i prema svemu. Ako mi pritiskamo, zato sam on rekao, znači Gospodin stalno govori ako hoćeš. Znači i mi moramo da damo slobodu i ta deca isto ne mogu da žive pod staklenim zlom zvonom, oni moraju da znaju gde su, da okusa ovaj život i tako dalje. Ali onda ćemo da pređemo na molitvu, na toplu molitvu prema Gospodu, da za prosvetljenje. Kažemo, Gospod, ti pomiluj i prosvetli slugu svoga. I tako se postane molim. Pa će Gospod naći put u srce toga deteta ili čoveka, mladog ili za koga se molimo, pa će se nešto dobro desiti. Ako mi smo gordi, pa mi hoćemo sami da guramo čovjeka, da mi nađemo neki način i da se posle kaže, eto, ja sam tog čovjeka spasio ili tako dalje. Međutim, vrlo često se takva stvar završi neuspehom. Znači, moramo da se setimo da ima Gospod koji je mnogo bolji, pametniji od nas i silni, i on će naći daleko bolje rješenje nego mi. Zato se u takvim situacijama se treba okrenuti toplo i moliti. Ima situacije kad su deca u teškim, stvarno situacijama, i onda roditelji ne znaju šta da radi. Jednostavno treba ih prepustiti Gospodu i prestaje Bogorodici i stalno se moliti toplo. Ima sam sa skoro slučaj da je došao jedan roditelj, prvo mi se žalio da je dete u zatvoru i kako mu je strašno teško i tako da je rekao da se molimo, rekao Gospod ima neki dobar plan. Posle toga je došao, kaže, znate šta, kaže, pred nikad nije htio, kaže, sa mnom da razgovara. Kaže, sad razgovara. Kaže, o veri nije htio ni da čuje, kaže, sad čita, kaže, molitve. Ima je, kaže, pogrešno neku vezu, kaže, to se sve rešio. Neka mi vidiš, 3-1, rekao, Gospod je rešio. Sreću u nesreću, što kaže. Jednim potezom, 3 teške situacije. Znači, Gospod uvijek ima dobar plan i mi ne treba ništa da gledamo to tragično i tako da je. Stvar je celo u tome što ovaj svet nas tera da smo na takmičenju, na olimpijadi, i ako smo sad mi malo slabiji od komšije, odmah se javlja zavist, zloba i tako dalje, i iz toga potiču mnogi naši problemi.
Upravo tako. Kažu da to i što, o čemu ste vi već rekli, da se strpljenje i smirenje postepeno gradi. Kažu, ne možemo zasaditi vinograd danas, a da već sutra pijemo vino, jel tako? Tako da, u svakom slučaju treba da radimo na sebi prvenstveno i na samom odnosu sa Gospodom Bogom, da bi rezultati bili vidljivi. Što se tiče čitanja duhovnih knjiga, šta preporučujete i onim početnicima, ali onim koji su već duže, odnosno koji grade svoj duhovni život? Pa preporučujem da se odmah ne zaleću i da ne biraju sami odmah najteže duhovna štiva. Znači, naš čovjek kad vođe u crkvu, posle nedelju dana odmah se hvata za lestvicu ili, ne znam, za dobrotoljublje. Treba prvo da naučimo tablicu množenja, pa posle ćemo da učimo integralni račun i, ne znam, verovatnoće i ostalo. Znači, mi hoćemo odmah, idemo na Einsteinovu teoriju, ništa ti ja znam. Ne ide to tako, znači, ne može u duhovnom putu, ne može ništa se preskoči. Znači, prvo da naučimo osnovne stvari. Zato su dobre knjige, kao što je Flavijan, zato je dobro čitati Ohridski prolog, čitati Svete Otce, koje je pisao Ava Justin. Znači, iz toga se najlakše uči, iz tih primjera, jer mi smo takvi, mi učimo iz primjera. Tako i kao roditelji, kao vaspitači, više ćemo posljednom delom nego rečima. Deca će uvijek da za dobrim delom će da krenu i sami, a da mi pričamo, a sami ne idemo u crkvu, pričamo, treba se molimo, a sami se ne molimo, pa onda smo gori od fariseja. A šta je za decu ovako, da kažemo, primjerenije u tom nekom ranom uzrastu? Šta njima preporučiti da čitaju? Molitva Oče naš, pretpostavljam da je, što vi kažete, tablica množenja, a sve ostalo treba da dođe. Pa ne, za njih je samo dovoljno imati strpljenja. Mnogi roditelji ne mogu da odu u crkvu, zašto deca su nemirna, pa oni to hoće i oni da se mole, pa mu dete trči, pa ciči tamo i onda se oni se malo posrame i tako dalje. I onda nekako nerado idu. Međutim, treba imati strpljenje, to su deca, ne može da stoji mirno. Kako je divno govori vladika Stefan, blažen počevši ove žitke, na jednoj propovedi u žiti, kaže, nismo mi ko Nemci, pa da stoje deca 2 sata mirno, nego nek se igraju deca. Što kaže, neka malo budu i nemirne, ali nek zavole crku kao svoje mesto. Znači, ovdje sam u manastiru preporučio, kad dođu majke sa puno dece, da naprave čredu i da uvek jedna s njima, da se igraju napolju. Pa kad deca uđu malo, pa budu malo nešto poslušaju, pa opet izađu, pa tako dalje. Uvek se jedna s njima igra, a ostale slušaju molitve i tako. I onda na kraju da ih dovedu da se pričešćuju. Vrlo je bitno da se od malena da počnu da se pričešćuju. E, onda se Gospod stvarno useljava za sva vremena. Onda ta deca imaju rasuđivanje. Evo, što kaže, znam primjer jedne male unuke od najmanje 2 godine, ali ide, pričešće se i sad ona ustane jedno jutro, kaže, mama, treba da idemo, kaže, u crkvu i da se pričestimo. A to je bio početak posta. Mama nije ni videla da je početak posta, ali tako je. Znači, anđeo preko deteta opomenuo da počne da posti. Eto, sjajna preporuka svim roditeljima i budućim roditeljima. Ono što znamo, Flavijan knjiga u nastavcima izazvala veliku pažnju, izašla u izdanju Manastira Svete Trojice, udruženje Flavijan iz Ljubovije. E sad, gde se može kupiti knjiga, ali i svih ovih 7 albuma? Da, u Beogradu može da se kupi u centralnom magazinu, odnosno radni, to je sad, ja mislim, Kraljica Natalija, bivši Narodni front, tako. To je iznad Vaznesenske crkve, ima prodavnice, u toj prodavnici imaju svi CD-ovi i sve knjige Flavijana, mislim da ima u Blagodarniku i u Patrijaršijskoj
radnji na Terazijama, ne znam tačno adresu. A ima kod nas u manastiru, može se naručiti i po uzećem poštom, ima tamo na knjigama, imaju brojevi na koje može se naručiti. Još jednom da ponovimo, odnosno podsjetimo za sutrašnji koncert. I na našim koncertima isto bit će sigurno, bit će jedna klupa sa svim tim knjigama i CD-ovima, tako ko nema nešto, možda dođe i da nađe. Sutra je koncert u 19 časova. Ako bude lepo vreme, bit će u dvorištu Vaznesenske crkve, ako bude kiša, bit će u parohijskom domu. Na samom smo kraju emisije, jedna poruka za sve slušavoce za sam kraj emisije. Od vas pretpostavljam da mnogi pokušavaju da dođu do vas, kažete i sami da nemate vremena za sebe, koliko ljudi želi da stupi u kontakt, odnosno u razgovor sa vama, ali eto, neka uopštena poruka za sve vernike koje vas sada slušaju. Hristos vaskrese, radosti moja, tako govori Sveti Serafim Sarovski, da se radujemo, da se ne plašimo ničega. Gospod je dao divno upustvo za posljednje vremena u Svetom Evanđelju, rekao da imate izbjeći sve što se ima dogoditi na ovaj svet, kaže, pazite da vaša srca ne budu preopterećena jelom, pićem i brigama ovoga sveta. Amin Bože, daj. Hvala vam najlepše na gostovanju. Bio je to otac Serafim, protosinđel Serafim Petković, nastrojitelj manastira Svete Trojice u Bijelim Vodama kod Ljubovije, a vama poštovani slušaoci preporuka da ostanete uz Bumbum radio, ukoliko ste u prilici, obavezno sutra budite deo koncerta u 19 časova. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bumbum radija.